Nove aktuelnosti čekaju vas i danas samo na vašoj DemSat televiziji. Stoga odložite daljinski upravljač i uživajte u svemu što je naša ekipa pripremila za vas. Popularni kantautor Petar Grašo je po prvi put održao svoj solistički koncert u Nišu u Hali Čair, gde je oduševio brojnu publiku. Ako te pitaju, moja ljubavi, je li nam lipo reći je, imamo na svitu sve. Preko 3000 ljudi, prema rečima organizatora svih generacija, pevalo je više od 2 sata u Hali Čair, zajedno sa dalmatinskim kantautorom Petrom Grašom. Prvi niški solistički koncert hrvatskog pevača i kompozitora koji je više od 30 godina na sceni obeležili su hitovi Ako te pitaju, Utorak, Nevista, Moje zlato, Uvek isti, a mogle su se čuti i izvedbe pesama Olivera Dragojevića, Tonija Cetinskog, Kemala Montena i Džibonija. Ređale su se Cesarica, Nedostaješ mi ti, Dva puta sam umra i Šta to bješe ljubav, a publika je svaku pesmu prihvatila ovacijama, aplauzom i oduševljenjem. Svaki refren bio je horski podržan od strane publike. Ruke su bile visoko podignute, ekrani su bili uključeni, a atmosfera je dostigla vrhunac izvođenjem pesme Ako te pitaju, gde je publika pevala sa posebnom emocijom. Pred kraj koncerta Petar Grašo je pozvao prisutne da naprave svoje uspomene mobilnim telefonima. Sinoć je bio naš prvi koncert u Nišu. Tek smo otišli, a već se jedva čekamo vratiti. Hvala na neverovatnoj energiji i ljubavi koju smo delili, poručio je Petar Grašo na svom zvaničnom profilu, gde je postavio video snimak. Ko će neko ja? Moje zlato ljubi, hoću da se zna. Da volim te još, volim za poludi. DemSat, pozdravljam sve gledatelje i gledateljice, gledajte i dalje DemSat. Pevač Darko Lazić je svojim sjajnim nastupom doveo atmosferu do usijanja u jednom prestoničkom klubu. A se menjam sada ne ide. Slavi lepi da me ne bude, ne kunite mene, moje bivše žene, znale ste vi dobro, s kim gubite vreme. Darko Lazić održao je fantastičan koncert pre nekoliko večeri u jednom prestoničkom klubu. Od prvog trenutka i izlaska na scenu, u neverovatnoj atmosferi koja je trajala tokom čitavog nastupa, beogradska publika uživala je i u glas pevala zajedno sa Lazićem. Da su se svi odlično proveli i da je Darko opravdao sva očekivanja, svedoče i same fotografije, kao i komentari zadovoljne publike. Se menjam, sada ne ide, slavi lepi da me ne bude, ne kunite mene, moje bivše žene, znale ste vi dobro, s kim gubite vreme. Veliki pozdrav sve gledalce DemSat. Sutra od 20 časova očekuje vas moja koleginica Ivana Ilić-Labija u emisiji Lepša strana sveta.
toliko od nas za danas, a već sutra u dobro poznatim terminima donosimo vam nove priče. Do tada vam naša ekipa šalje veliki pozdrav!